Lepo vreme, priroda i dobra volja. Na rasadniku u Staroj Pazovi obeležili su ovogodišnje kuvanje gulaša koji pripremaju ljudi oboleli od paraplegije. Broj učesnika je sveden na minimum zbog koronavirusa, ali to nije smetalo pri organizaciji događaja. Mnogo znači, izađemo iz kuće, malo se družimo. To je sve što nam treba. Zidovi ne govore već, ljudi. Ovo što tiče gulaša, znate šta je? Tajne, nema tu tajne, nikakvi tajna ti jedino, dobar ukus i dobar kuvar, verujte, ništa drugo. Zaćene zbog ovoga, a prošle godine smo imali 13 kazančića, a evo danas imamo 7. Znači, ali opet, trudimo se da držimo distancu, da... Takmičarski duh i želja za što bolje skuvanim gulašem među ovim ljudima postoji, ali to nikada nije bilo od presudne važnosti. Ocenjuje se boja, miris, ukus i gustina. I to je tradicionalno, ne samo za paprikaš i za gulaša, nego je isti princip i za riblje čorbe, za ribe. Ova manifestacija ima dugogodišnju tradiciju i pomaže u podsticanju ravnopravnosti ovih ljudi u društvu. Ovo je tradicionalno druženje, odnosno takmičenje u kuvanju gulaša. Udruženje je od 2006. Organizovano na teritoriji opštine Stara Pazova i od tada smo i uveli ovo tradicionalno okupljanje, pre svega okupljanje, a onda i takmičenje u kuvanju gulaša. Ovo je 15. put kako se organizuje ovo druženje u Staroj Pazovi, a glavni cilj je zabava i međusobno podržavanje ljudi koji žive sa ovom bolešću.